Stefan je čperica. Brutalna kriza. Bravo, prevoli sve platice. Beše na Samsovi vodu. A počeli smo pričati o pomoći od vas što smo dobili, da vam se ne zahvaljuje više, to stvarno, zahvalili smo se. Ovo je vama mnogo hvala što ste nam ovo sada doterali. Ali mene je strah za kasnije, za jesenac, za zimu, da ne osjetimo da bude ovaj... A što vam to kaže? Kažem iz tog razloga što nam je mnogo zemlje stradalo, odnela je voda na kome su usevi bili, malina, kupina pretežno. Jer ovaj kraj pretežno živi od maline i kupine.